Pa ja mogu da kažem da sam kao šef vakcinacije ponosna na službu vakcinacije pri dečijem dispanzeru do pre dve godine, koja je uspela da taj procenat obuhvata obaveznom vakcinacijom čak podigne na 99 do 100%. Međutim, ono što se događalo poslednjih godinu, dve dana, a to je informacija preko interneta i to neko informisanje na pogrešan način od nekompetentnih osoba je dovelo do toga da se desi jedna pometnja među roditeljima i njihova nedovoljna informisanost o značaju vakcinacije, o sastavu vakcina, o komplikacijama i kontraindikacijama, iako mi uvek se trudimo da kod pregleda deteta za vakcinu roditelje upoznamo sa svim tim, ipak je to uzelo malo maha i napravilo nam je pometnju koja je dovela do drastičnog pada broja vakcinisane dece. Tako da smo zadnjih godinu dana procenat od 99% ispustili na preko 60%, što je jako nezadovoljavajuće. I desilo se to što se desilo. Znači, kada vam padne kolektivni imunitet, onda vi možete da očekujete da pojava u jednoj takvoj sredini neke od ovih bolesti, koje su, nažalost, najčešće virusne, koje nemaju adekvatan lek kada se dese, ali su jako kontagiozne, brzo se šire i naravno pogađaju najčešće one koji nisu zaštićeni, a zatim i one kojima je taj imunitet tokom godina drastično pao, pa onda i oni mogu da obole. Desilo se to što se desilo, kažem, i male boginje su, ajde da kažemo, stigli u Pirot. Imali smo dvoje dece, naše koja su zaradila male boginje, odnosno inficirala se i virusom male boginje u Nišu, gde su dole bila hospitalizovana. I problem je što su ta deca bila na dečijem odeljenju i što je osoblje koje medicinske sestre i pomoćni radnici bilo malo duže izloženo dejstvu ovog virusa, obolelo. Nemamo za sada širenje među našom decom, mada taj inkubacioni period od 2 do 3 nedelje još uvijek nije prošao, tako da ne postoji neka velika mogućnost da se i u Pirotu pojavi neka velika epidemija što se tiče dece. Ali su svakako u velikom riziku, pogotovo deca uzrasta do godinu dana, koja ne spadaju u kategoriju dece koja treba i koja se vakcinišu redovno, jer se vakcina u našoj državi za male boginje daje u 13. mesecu, odnosno sa 12 navršenih meseci, i zato što tokom godine imunitet pada, revakcina je u 7. godini prilikom upisa u prvi razred osnovne škole. Ta deca su najviše osetljiva, znači ona najčešće uz male boginje dobiju i neko od komplikacija, kao što je upala pluća, upala uha ili encefalitis. Na sreću našu, za sada, kažem, nemamo nove dece obolele, ali to što se desilo je bilo dovoljno da pojedine roditelje koji su bili ili nesigurni da li hoće, neće, ili nisu imali pravu informaciju o tome, njih je to nateralo da dođu i da sami traže da deca koja im nisu zaštićena dobiju vakcinu. Tako da smo mi na kraju godine ipak obuhvat za prošlu godinu ostvarili od 95-6%, čime sam ja zadovoljna.
Jedino, kažem, stoji ta neka i dalje pojava pojedinih roditelja da zbog tih informacija preko interneta i uopšte u razgovoru sa prijateljima ili slušajući po različitim medijima ove poznate estradne zvezde i tako dalje, odbiju da im se deca vakcinišu. Čak i po cenu da budu kažnjeni, onako kako zakon sada predviđa, oni odbijaju i dalje. Drugi su skloni tome da nam donesu sijaset papira koje traže da mi potpišemo, da garantujemo da im dete neće dobiti nikakvu postvakcinalnu reakciju, komplikaciju itd. Znači, imamo te neke sitne probleme, nerazjašnjene situacije, ali ako je pedijatar siguran da dete nema kontraindikaciju na osnovu praćenje njegovog zdravstvenog stanja do tog uzrasta, do 13. meseca života, onda ne vidim razlog zašto ili bojazan zašto takvom detetu ne treba dati. Postoje stanje kada jednostavno i pedijatar produži vreme pre nego da se dete vakciniše, pogotovo za male boginje. Govorimo o malim boginjama sada, ne o drugim vakcinama. Zato što je dete imalo nekih problema na porođaju, intrakranijalna krvarenja ili ne znam, posle toga je češće pobolevalo, pa se sumnja na pad imuniteta ili nešto slično. I onda je pedijatar taj koji će sam da kaže, znate, ovo dete nećemo sada, vakcinisat ćemo ga nešto kasnije, da propratimo još malo da vidimo hoće li se razviti nešto ili će se dete oporaviti i biti dobro. Tako da i svaki roditelj, pogotovo koji ima starije dete ili stariju decu koja su vakcinisana i svestan je da kod te dece nije bilo ničega lošeg, nisu deca dobila nikakav autizam, jer najčešće pominju autizam kao moguću komplikaciju, ne vidim razloga zašto to drugo ili treće ili četvrto dete po redu bi bilo sada nešto izuzeto iz programa imunizacije. Što se tiče samih vakcina, vakcina je tritipna, znači sadrži male boginje, rubelu i parotitis ili zauške. Primenjuje se u svim državama Evrope. Većina tih država se snabdeva od istog proizvođača kao i mi, znači ne proizvodimo mi tu vakcinu. Ne postoji posebna vakcina samo za Srbiju, pa da se bojimo nečega, da u toj vakcini nečega nema samo za našu decu. Tako da, kažem, eto, to su naše informacije, stručne ili zvanične, preko Batuta, preko naših kolega, saradnika, odakle se mi snabdevamo vakcinom, kakve su to kontraindikacije za davanje vakcine ili postvakcinalne komplikacije. Znači, ne mogu se 100% sva deca iz svake generacije vakcinisati, zato što u svakoj generaciji postoji malo, to je do 1, eventualno 2% dece, koje imaju trajnu doživotnu komplikaciju, odnosno kontraindikaciju da prime vakcinu, i ta deca su izuzeta. One jesu u velikom riziku da obole, ali su izuzeta zato što zbog osnovne bolesti može ova vakcina da im napravi neku postvakcinalnu komplikaciju. Komplikacije koje se dešavaju su izuzetno retke i tu se taj broj može da izrazi u ciframa da jedno dete na 100.000 vakcinisanih ima neku komplikaciju posle vakcine, ali videli ste ovde da na 1.000 obolelih imamo 3 smrtna slučaja. Tako da se uvek mora da vidi šta je to što je manje zlo po našu decu i da to prihvatimo i kao roditelji i kao pedijatri. Pedijatar sigurno neće da insistira na nečemu što u startu
nije siguran da ne može da šteti njegovom detetu. Ako postoji neko stanje akutno ili neko stanje hronično, koje može da bude razlog za postvakcinalnu neku komplikaciju, pedijatar u dogovoru s roditeljima naravno odlaže vakcinaciju do određenog vremenskog perioda dok se dete ne stavi u red da može da je primi.